Što se samog sezonskog gripa tiče, ovo je pravi trenutak da se krene sa imunizacijom kako bismo zaštićeni došli u situaciju da odreagujemo pozitivno protiv samog virusa gripa. Mi smo krajem prošle nedelje dobili određene količine vakcine protiv gripa i tokom ove nedelje će se krenuti sa imunizacijom najpre onih rizičnih grupa i starijeg stanovništva našeg grada, a dalje u zavisnosti od mogućnosti nabavke vakcina sigurno ćemo širiti i na ostale populacione grupe u zavisnosti od njihovog interesovanja. Negde oko 2500 vakcina, tačno 2500 vakcina je prošle nedelje stiglo u Dom zdravlja Pirot. Danas i sutra ćemo vršiti preraspodelu po ambulantama i već koliko sutra mislim da ćemo i zvanično objaviti kada kreće vakcinacija i na koji način će se naši sugrađani prijavljivati za samovakcinaciju protiv gripe.